Dobra ljudi, danas ćemo igrati Gladiatus. Ovo će biti novi serijal, nećete svi. Evo, postoje ima već par profila. Ja ću da promenim, ja ću da napravim novi profil. Novi profil, bit će provincija 2, sljedeća provincija 2, imat ćemo bude. Tako, malo ću to nabržavka, samo moram se dojaviti sve nekako studenci. Tako, idemo dalje. Ne mogu ništa. Ajmo da ga uvučem u... Hvala! Može, on sedi u vidim. Ajmo gdje je moj adres? Moj adres ćemo da uvučem. I tu ću sve ostalo, pročitajte ako se interesuje. Ljudi, ako se ljudi interesuje ova igrica, zove se Gladiatus. Ukucajte samo Gladiatus na vašu pretraživaču i izaće vam u prvu uđite odmah i onda tu možete napraviti vaš account i igrati. Ovo će biti provincija 2. Ovo je provincija 2, to je samo moj brat. Može, evo, može nešto reći kad se vrati, samo čekam. Može mi se sviđa ovo, pa. Sad imate izaberi svoje spol, treba napisati spol. Izaberi svoj spol ovdje, biraj kaže. Ljudi, dobro, sad biram. Šta mislite, ko se bude? Muškarac ili žena? Šta ti misliš? Muškarac. Ne, bolje žene. Toto. Svi ćemo muškarac. Ljudi žena je mnogo bolje na kraju. Ništa se danas nije. Dobro. Šta je ovo? Svi ćemo muškarac. Evo, ovo ću sada pročitati moj brat. Naružaj se. Otpremi se. Dobro, ne morate. Značenje snita. Nećemo čitati. Evo, vi to pročitajte ako hoćete, a ovo se ćemo malo. Pročitajte. Zaustavite klip pa pročitajte. Zaustavite klip pa pročitajte. Dobro, ljudi, sad ovako, šta imaš? To je valjda prosto, ako niste pisali šta imaš pisati. Pa je onda pisao da idemo na ekspediciju. Tako, odemo na ekspediciju, samo sam čitao. Idemo da napadnemo ovog praća. Kako sam napadam? Vidite. To je nešto skuo kao pojena koja ga ubije, ako dobiti mnogo uspjeja svega toga. Idemo samo napad. Ne možemo da vidimo borbu, vidimo samo pobjedu. To nije loše. Ipak, dobili smo te pare, dobili smo jedan bod iskustva i dobili smo dve kasti. Vidite kao sve, runda 1, runda 2, runda, ipak runda 20. To je naš
naša borba predstavljena. Ako se interesuje, evo ja ću ovako malo vidim. Uglavnom, mene nije nijedno inventorio. Evo, nebitno ljudi. Vidite ovo? Ovo je snaga. To je vidite, mi se njime pogledali snaga, ništa, pa smo ga tek prvi put napali. Imamo niču snagu i sve. Sad smo dobili ovo i to ovdje na korčeg ovaj. Sad je kako dok ne pričao, vam 100% brzo pošto ja snimam pa onda malo laguje. Malo više laguje, ali nema veze. Sačekam sad malo dok ne pričao. Tako ja, očitavamo. Imamo sad pregled. I onda idemo vamo da stavimo tu prednost ovako. Povučete ga i stavite ga sve. I timite, vidite ovako. Imate ovo su ovo mi katica, ovo češplenite, ovo su vam cipele, ljudi. Ovo su vam cipele, ovo tu dole su vam rukavice. Ovo tu su vam rukavice i to su dva prstena. Ovo skit i ovo mač, to što već ima. Ovo je Amalia. I to sve stavimo tu. I sad je mnogo bolje. I sad je tu dobro, kao neki mnogo dodano što ne stavite. Vidite, ovako kad je ovako. Vidite, sad mi je uvjetni bodovi su mi na 92. Kad je pojel nešto, to bi bilo na 100, a neću reći koliko imam dovoljno. Vidite, ovako je poboljšao ovo što je sve na 5 i da se na trening. Ovdje sam na trening. Sad ću se da imam tuto. Snimba tu. Snimba snaga. Snimba još. Noć, presnik, konstituciju, karijeru i inteligenciju. Inteligenciju nemojte poboljšati, dok ne budete bili 10 level. Pošto inteligencija vam treba samo 18, 18 je 10 level, tako da to nemojte poboljšati. Bitno vam je mnogo da se fokusirate na veštine i karizmu. Prvo idemo s karizmu. To je 6. Sad sam da promičitam. Tu su na 6, pa na 7. Dok se sam da promičitam. Malo su starice. Na ko što je nos. Onda ima veštine. Izborni su 6. I tako, to treba da poboljšavate. To su ono temelj da se gledate. To je mnogo bitno u ovim borbama. U ovoj areni koja se godinu izgubili, mi smo prvi na 10. Ovaj dragulji, nisam sigurna kako se da bio Rubin. Level 1 smo i tu su... To smo mesto. Evo, nastavljamo samo da povodite na ovom. Evo, smo na 8. Sada tu isto 8. Sve. Sada smo na karijeru. Tako, idemo na ekspediciju. Tako kako ćemo imamo ekipu, pošto mi imamo fora. Tu, dalje smo dobili smo kosti. Oni nama čestitaju zato što smo dobili jedan kosti. Predaći na kosti. Idemo da se prebačemo da vam pokažem i to. Tu imamo rad. Imamo jedan kosti. Sad samo da sam na koji da vam pokažem jedan kosti. Imamo ovako. I to ima 0,5. Ima 5 delova koji mogu da se dobiti. Tako svaki ima 5. Onda smo nam se dobili u krivicu. I mi njega samo možemo da uzmemo. Sad imamo tu krivicu. Ali to ne može dati baš mnogo moći. Tako.